kažem nešto više o tom našem projektu Putujuće senke, koji će biti predstavljen u prilikom Noći istraživača. Interaktivan je, to je to što je interesantno, da tako kažem, malo široj publici. Ljudi, deca, posetioci će moći da se uključuju, da zajedno sprovedemo neku igru, naravno, uz pratnje muzike i u senkama, koja je vrlo jednostavna, koja vodi poreklo iz dalekog istoka. Tako da pozivam sve da kroz igru nekako ostvarimo spoj nauke i umetnosti.